Može kako vi kažete, momci. Jeste dobro? Dobro, hvala. Pa, bio sam skoro pre 2-3 dana. A videli smo, lepu ste atmosferu na Belom dvoru. Jesmo spremni, momci? Gde će da gleda samo? Dobro, ja ću malo šaram jer ima više kamera, samo nemajte problema. Dobro večer svima, veliki pozdrav, srećni praznici, Hristos se rodi, da vam Bog da puno zdravlja i sreće, naravno svima vama i vašim gledalcima. Drago mi je ovo, pre 3 dana sam bio u Čačku u jednoj privatnoj, do duše poseti, ali sjajno, ja Čačak volim, uvek volim da rado dolazim u Čačak jer zaista imam puno dobrih prijatelja i drugova i od ranije, pa evo i nekih novih i tako da Čačak mi je onako, kad god idem za Prijepolje, negde mi je Čačak na pola puta od Beograda i uvek tu svratim da obiđem prijatelje i to mi bude onako kad idem u svoj rodni grad. Mada nešto u zadnje vreme slabije zbog posla idem, ali kad god idem svraćam. Šta može publika da očekuje s obzirom da imate zaista divne pesme i da uz vaše pesme i u kafani i na trgu i svuda uživamo, lumpujemo i naravno lepo se provedemo? Pa nema šta, mislim, ja ću večeras naravno da poseban je povod večera što slavimo i dočekamo pravoslavnu novu godinu i moj bend i ja ćemo se potruditi kao i na svim koncertima bilo gde po unutrašnjosti i spoljašnjosti da damo sve od sebe da to bude onako dobra atmosfera i da se ljudi provedu i da sutra kad se svi probudimo da kažemo kako je zaista bila jedna sjajna noć. Tako da mi ćemo se potruditi kao i svugde da bude dobra noć. Sa kojom ćete pesmu otvoriti koncert i s obzirom da ste vi prepoznati kao emotivan izvođač, da li je važno da svaki izvođač ima emociju i da li se to lako prepozna ukoliko emocija nije baš niste? Dobro, ja uvek volim da kažem bez emocije nekako pevanje i nije pevanje, jel? A čime ću početi? Pa ja mislim da ćemo početi zato što u prošloj godini smo sve koncerte počeli, pa nema razloga ni u ovoj da ne počnemo. Film Toma je obeležio negde prošlu godinu, pardon, i negde je jedan stepenik više negde u mojoj karijeri, u mom životu napravio, tako da nema razloga, ja volim da naglasim da ima mojih pesama s kojima mogu da počnem, ali nekako mi je ona pesma iz filma o Tomi Ljiljana negde za početke onako dobra i ljudi to neko prihvate. Eto, tako da večeras ćemo krenuti sa Ljiljanom Tominom pesmom, zato što, eto, ja volim da se sećamo tog filma i da taj film sigurno ostane i mislim da će ostati mnogo posle nas, kao što je Toma, odnosno glumac Marić izgovorio u filmu Ljiljana, ova će pesma malko duže i više da živi od svih nas, tako da zašto da nju ne otpevamo prvu. Da li su u planu neke nove pesme u ovoj godini? Pa ima ih mnogo. Ono što je prvo što će da se desi, to je za Dan zaljubljenih ili za Dan Svetog Trifuna će izaći duetska pesma sa Eminom Jahović. Tako da to uradili smo spot, snimali smo, skoro smo završili spot u Titovom plavom vozu, prvi put sam tamo i bio i mislim da je sjajan spot i bit će sjajna pesma. Posle toga imam puno svojih pesama koje treba da ekranizujem, da ih snimim. Nešto je snimljeno i pre 4-5 godina, ali malo sam se ulenio pa to ne izbacujem, ali eto, te spotove da uradim i bit će cijel album. Moramo mašemo, momci. Divan je povod što ste večeras u gradu. Večeras proslavljamo, odnosno čekamo julijansku, odnosno srpsku novu godinu. Ja je volim, ja sam Srbin naravno i ponosim se time, ali
Ja volim da kažem pravoslavnu Novu godinu, zato što ceo pravoslavni svet je slavi, pa ne možemo baš reći srpsku, jer ima i ovih drugih koji nisu Srbi, a slave tu Novu godinu, tako da ja volim da kažem da je to pravoslavna. Da, uz jedan mali dodatak da ne slave sve pomesne crkve po julijanskom, Pa već po dobro, slažem se. julijanskom, ali većina. Grci već odavno ni Božić ne slave po tom kalendaru, tako da. Kada vi kažete praznik, koja je vaša prva asocijacija? Jedno pitanje, a drugo pitanje, jel možete da napravite rasliku između načina na koji se slavi pravoslavna Nova godina sad i kako ste vi kada ste recimo bili tinejdžer, kao što su mnogobrojni tinejdžeri željni i jedva čekaju da Miljanom otvorite koncert? Za mene asocijacija na praznik, ja nisam neko, ni moja porodica, neko ko slavi Nove godine ove 31. niti nešto neke druge praznike. Od uvek je tako bilo, to je nešto što je meni moj deda usadio i meni i moje porodici i moj otac kasnije svi. Kad mi kažu praznik, za mene asocijacija automatski je Božić, Vaskrs, slava naša, ja slavim Svetog Nikolu, to su meni asocira me na praznik. Ne možem asocirati kao 29. novembar. To apsolutno nikad nije ni bilo nešto kod nas. Nemam ništa protiv toga, naravno. Poštujem sve te praznike kao i 8. mart, dan žena i sve to super, ali ako pričamo o asocijaciji na praznike, to je za mene A što se tiče ovog drugog pitanja, da li je Nova godina pravoslavna bila drugačija, pa ne znam, nešto ranijih godina je nešto nismo ni slavili, moram priznati. To se možda od kada je Srbija postala samostalna kao država dok nije bila dok je bila Jugoslavija, to je malo manje bilo. Sad kad smo postali samostalna država, hvala Bogu, to je krenulo da se slavi, ali potpuno isto, ne vidim baš neku razliku da ljudi razlikuju između 31. i 13. Ali hvala Bogu, samo nek se slavi neke na veselje, pa kako god da je. Hvala vam. Hvala vama. Ono što smo i očekivali, a to je da će večeras zaista biti prepun trg. Sigurno ima 15.000 naših sugrađana i ljudi koji su iz okruženja došli da gledaju Acu Pejovića. Nije nas omilo ni hladno vreme, Srpska Nova godina, Acu u Čačku, jedna od najvećih balkanskih zvezda trenutno, a imali smo prilike da vidimo i u nekom pređašnjem periodu da samo dovodimo kvalitetne izvođače. Naravno, Čačak je prestolnica kulture u 2023. godini, pa red je da između ostalog otvorimo baš sa zvezdom kakav je Aco Pejović. Nadam se da će naši svi sugrađani i turisti koji su došli u Čačak, traže se također krevet više, uživati u dvočasovnom programu. Da li je možda ovo pozivnica, s obzirom da ste rekli da smo prestolnica kulture, pozivnica i za dalje muzičke i kulturne i sportske programe koji će biti u toku ove godine? Tako je. Znači, možemo reći da imamo najkvalitetniji program u regionu. Ovo je nešto što nas očekuje cele godine. Naravno, imat ćemo muzičke sastave svih žanrova, pevače svih žanrova, tako da večera će biti pravi spektakl i nadamo se da će naši sugrađani uživati. Vojine, kada je reč o stranim gostima, koji su najbrojniji Gledamo nju. Koji su možda najbrojniji od inostranih gostiju, iz kojih zemalja su dolazili u Čačak? Najbrojniji gosti su nam bili tradicionalno iz Bugarske i zemalja iz okruženja. Naravno, tu su zemlje bivše Jugoslavije, bilo je dosta i Rumuna, Mađara, ali najviše ono što prevlađuje svih ovih godina to su turisti iz Bugarske, to jest organizovano preko turističkih agencija. Nadamo se da će se takav neki trend naravno i nastaviti. Hvala. Ćao.